Rusi su tako genijalni da evo sad sam se setio memoara Isidore Duncan, žene velikog pesnika Jesenjina, Sergeja Jesenjina. Ona je bila baletska igračica, specijalista za scene baletske glume. Znači, korepetitor na klaviru odsvira, recimo, ne znam, nešto, Saint-Saëns životinje, onda ona glumi životinje, labuda, cveće, šta god treba. I bila je strahovito poznata kao veliki privlačni ekspert glumački u tom poslu. I jednoga dana dobije telegram ruske vlade, koji počinje, citiram od reči do reči, imate to u njenim memoarima: samo ruska vlada može da vas razume. Dođite, dobit ćete ovde sve što ste uvek želeli i želite. Tačka. I ona se spremi, ode na brod i ode u Moskvu i tako počne njihova, dalje nema veze, ali to je suština, oni to tako rade. Naravno, sve se to tragično završilo, jer kad te ruska vlada zove, Tesla je primio, i time završavam, Tesla je primio pismo od Lenjina: elektrifikacija plus industrializacija jednako sovjetska vlast. Koja je elektrifikacija? Pa Tesla. Nije odgovorio. Nije nikad odgovorio na to pismo. Ja sam lično čitao to pismo, čitao u muzeju, dao mi ga je Veljko Korać u ruke da pročitam, to Lenjinovo pismo, poziv Tesli, koje je kasnije prodato. Vidim, pre 2 godine kažu da to nikad nije bilo u muzeju Nikole Tesle u Beogradu. Hvala. Dobro, Dobro. u komunizmu će svi da živimo u Beogradu. Pa dobro, neki u Novom Sadu, Mađari ovi. To će sve biti Beograd, profesor. Tako je. Dobro To je jutro, to. profesore. Ovde je 12 Dobro stepeni. jutro. Jel kod vas još greju? Kako da ne? Pa je sa tim Sunce. klimatskim promenama. Sunce je na strani Srbije. Ne idemo ispod 40 u toku dana. Stepeni Celzijusa. Ako hoćeš veći broj stepeni, uzmi Fahrenheit. U Tvoja hladu, volja. profesor, u hladu. A šta je sa Reomirom? Reomira su svi zaboravili. Vi Farenhajte, mi Celzijuse, a Reomir, ako E, me ali se dobro, sete. ima sada ta borba protiv klimatskih promena, čak kažu i ljudožerstvo, to ljudožderstvo ste mi poslali da kako se zove, da se borimo protiv. Ali ajde prvo neke Pa vesti. poslao sam vam, konjička policija samo zob jede jabuke, eto to, a ništa bre, Je, ako ozbiljnije nešto. jedete 17 jabuka dnevno, bit ćete zdravi. Slušaj ti mene, ovde će da teče krv po beogradskim ulicama, ide Majdan, a o tom se radi. Stigo Nestorović, profesor. Stigo je juče uveče je došao, nego pre nego što krećemo na ove vesele teme da ispričam nešto tužno. Ja u ovaj Balkan Info juče snimam redovno svoju antisrpsku emisiju, pošto su oni crnogorska stanica. A ne mogu onda šta ću. Šta god da kažeš, to je u stvari kontra ovih nesretnika ovde koji posekoše Šumadiju, Frušku Tu Goru. nema, profesore, ništa nema srpsko. Pa nema ništa. To sad prizna i Milan Bilić danas. Kaže, Srbije više nema. Pa dobro bre, jesi ti toliko tako glup da ti je trebalo, koliko on ima godina, preko 90, rekao toliko da se osvestiš. Prijatno. E sad pazio da ti kažem nešto. Kaže, kad ja taman završam, pita on mene pokret MOBA, rekao MOBA, to se zna šta je, rekao. Ovaj, rekao, on je francuski, rekao, agent, ovaj Kalajdžić, a ovaj drugi, rekao, je Puzović, on je nemački. A ovaj kaže, rekao, nema, to je sve agentura. Mi smo agenturna država. Znači, samo strani agenti mogu da dođu na neku poziciju. Bilo da je opoziciona, bilo da je u vlast. Sve jedno. I tako dalje. Kad kaže, slušaj, 5 do 11, a ja otišu u 9, tamo, kaže, sad dolazi sledeći je Kalajdžić. Dođe on. Kako je rekao, Davore, kaže Kalajdžić, pa Veljo, kaže, nije u redu da ti mene predstavljaš kao Hrvate. Kako sam te ja rekao, predstavljao kao Hrvata. Ovde pokvareni telefoni na svim stranama. Reko, kako? Pa reko, Davor je poznato srpsko ime, ali dobro, nema veze. U redu. Iz U Kuršumlije. redu, reko, rasprostranjeno.
Pa ne, kaže, vidi da ti, hajde, kaže, rekao sam da si francuski agent, nisam rekao da si Hrvat, rekao, to na kraju krajeva, to su sve Srbi, nema, to nije nikakva optužba. A od kad si Hrvat, a ovaj kaže meni, pa pravo da ti kažem, moja baba je, kaže, Ruskin, ja sam, kaže, Rus. Jao, meni ko da me melemom polio po glavi. Rekao, divno. I to su moje teze. Nestorović dolazi iz Rusije. U tom trenutku dolazi Kalajdžić koji je Rus, a Aleksandar Saša Kasanov u State Departmentu, čovek koji je napravio Majdan, on je sa američke strane zadužen za Srbiju. Pretvara da Znači, nije Rus. gde god se okreš, ko nije Rus? Kažem, on se pretvara u Americi da nije Rus. Pa da, pa ne, oni su svi kao Amerikanci, Afroamerikanci, ne znam, sovjetski Amerikanci, ruski Amerikanci, gruzinski Amerikanci, to su ovi ludosti čisti. Eto, tako, a pazi ovako, sad govorim ozbiljno. Dakle, Nestorović, on kad je bila provera Ruskog operativnog centra, to je onih 100.000 ljudi koji su na početku napada Ukrajine na Rusiju koji se prikazao obrnuto. Na početku toga napada oni su podržali jadne Ruse protiv ovih besnih, razumeš, manijaka Ukrajinaca i tada je Nestorović lepo razgrno nije majicu nego košulju i ispod košulje je bila majica na kojoj je bilo napisano veliko Z prekopirano sa ruskih oslobodilačkih tenkova. I šta je tu sad bilo? Tu je bilo to, da je tu 100.000 ljudi u tom operativnom centru. E sad, odjednom, isti Nestorović, Pavić, član komunističke partije, jeli, sa Berklija i tako dalje, on zajedno se, i onaj Lukić, koji je advokat Ratka Mladića, dobro, to mislim, to su što kažu, Ko nije... da je član komunističke partije? Slično. Da. JNA i to one u JNA ne, kad primaju ceo bataljon, znaš, niko ne sme da kaže neću, ko će da kaže neću. I kaže, ajde, svi ste danas, je celu brigadu. I nema veze, oni u stvari sede s Baburinom tamo, dobili su cedulju, dobili su instrukcije. Ko je ovde pominjao 17. decembra Majdan? Pa Nestorović, seti se toga. Ti si pominjao Taš Majdan, ti si isto upleten, ali dobro. Majdan, Taš Majdan, a šta znači Majdan? Pa to je rudnik. Majdan je rudnik. A protiv čega su ove demonstracije? Pa protiv kopanja litijuma, znači protiv rudarenja, protiv rudnika. Sad, pazi ti to kako se to fantastično sve ezoterijski spaja. Znači, Majdan koji pominje Nestorović, Aleksandar Saša Kasanov, koji je sad šef američki za Zapadni Balkan, koji je direktno organizovao Majdan u Kijevu, dakle to mu je jedna od glavnih zasluga, i narod kojih 100.000 ljudi staje ispred, to je proba bila samo testiranje, ispred Dunđerovih šatora i česme terazijske, da šta? Da se bori, da protestuje protiv rudarenja, protiv Majdana, protiv rudnika. I prema tome sad će Nestorović, pošto on prvi pominjao Majdan, to onda Rusi kažu, pa neko on onda organizuje to. Naravno, neće on to znati. On će misli sve da radi kontra, ali moraće da vodi sada on, između ostalog, demonstracije protiv rudarenja i onda će da se uplete Aleksandar Saša Kasanov. I ti znaš kako je urađeno sve A osim toga, pazi, to su u Majdan u Ukrajini, to su u stvari snajperisti Mosada, izraelski snajperisti. Jel tako? Tako je. Izraelski snajperisti koji su onako pobili malo policije, malo demonstranata, znaš, da naprave džumbus. E, ko to treba da spreči, to treba da spreči, valjda naša služba bezbednosti, BIA. Ko je na čelu BIA? Na čelu BIA je gospodin Orlić. Ako je šef gospodina Orlića jedan od visokih agenata Mosada, izraelski. Prema tome sve je spremno. Ja sam ti dao sa celu sliku. U State Departmentu Rus, Nestorović dolazi iz Rusije, pomenuo Majdan. Majdan je u stvari litijum, rudarenje, kopanje, reč je o rudniku
i mora da se napravi, mora krv da padne. Ne može bez toga da padne Vučićev režim. E sad, pravi razlog, pazi, zapravo, razlog zašto pada Vučićev režim jeste što on ne može da sprovede kopanje litijuma, nego nova vlast koju će izabrati oduševljeni narod, kao što je izabrao i Dinkića, i Koštunicu, i sve taj oduševljeni narod sa, da kažem, aklamacijom i uz aplauze birao, ta vlast će biti apsolutno diktatorska, koja će najzad da likvidira Srbiju. Da bi se to desilo, tu moraju ljudi da budu pozitivno orijentisani, da bi posle toga mogla da se ovaj izvrši taktika diverza, a to znači da se okrene smer vektora. Da bi to sve moglo, mora da mi, glas iz naroda, oni će da odigraju sada jednu od najprljavijih i najodvratnijih istorijskih uloga, to će upravo da uradi Nestorović i Pavić. Evo, vidjet ćeš, to su ruske instrukcije i uostalom jedan vrlo realan plan što se Beograda tiče. Biće tu pomagača i sa francuske strane MOBA i nemačke isto MOBA i ove, kako se zove, engleske strane, to je Miki Aleksić, to su ovi raznorazni, pa na kraju ove stare ruske ove strane, to je ovaj nesretni Đilas, pa će i Sekuritatea, tu i Marinika Tepić, ona ima svoju ulogu, dakle i Čaušesku će da se povampiri, sve će to sada odigra protiv nesretne Srbije, koja je totalno beslovesna, bez ikakve moći poimanja, ne samo kolektivne, nego i individualne, intelektualne. S kim god razgovaraš, vidiš u stvari ili da je agent, ili da je agent, ili da je budala, ali u oba slučaja ne možeš da razgovaraš normalno. Jer ovaj opet naš ima svoje naređenje, instrukcije, a ovi drugi ne shvataju ništa. Zar ne postoji baš niko u Srbiji da ima tu svest? Pa imam ja, pa evo ja govorim, a šta vredi, pa kome ali tebi? Ali vi ste šarlatan, vi ste, kako vas tu karakterišu? Pa nek me karakterišu kako hoćeš, ja govorim, a govorim tebi koji nisi u Srbiji. I tu se završava cela priča. Imamo jako mnogo simpatizera, ali džabe su simpatizeri iz dijaspore, čovječe, mora neko u vojsci, u BI, znači direktno u službama bezbednosti, da organizuje sprovođenje ove naše ideje, to je teslijanska država. To je jedino što bi spaslo Srbiju u ovom trenutku. A to je toliko apstraktno, jer je to nestandardni odgovor na vrlo visoku naredbu koja je takođe u saglasnosti sa jako, jako visoko pozicioniranim, da se tako izrazim, kosmološkim zakonima destrukcije, konstrukcije i harmonije. O tome je red. Znači, ti moraš nestandardno da se dogovoriš sa ezoterijom najvišeg tipa i da onda odigraš nešto što se niko ne nada, ako ćeš da zaustaviš ovaj proces. Ja mislim da jedini ja to pričam, a da, mislim, nije jedini, ima nas troje, četvoro, petoro, koji se u tome slažemo, ali svi ovi drugi apsolutno će biti oduševljeni da sruše Vučića i da dovedu fašističku vlast istočne satrapije koja će da dokusuri Srbiju. To će da uradi. Pazi, pri čemu se ne zna šta je gore. Da Vučić ostane koji onako na sve pristaje ili da ode. Pa da dođe jedna vlast koja će imati, razumeš, opštenarodnu, u stvari emocionalnu podršku i na taj način će moći ovako da apsi i tako da, što Vučić ne može. Ovo je totalno korumpirana vlast. Ona nije u stanju, razumeš, da sprovede represiju. Nema govora o tome. On ima jednom 1500 ima tih nesrećnih ovih mladića koje on po 2500 evra i daje mesečno. To je ta vojska njegova s kojom misli da se suprostavi narodu. Međutim, ima mnogo više ove policije koje će stati na stranu naroda, računajući da će onda ostati na pozicijama i moći dalje u stvari da ovaj se koristi i od budžeta i od tih svojih sopstvenih zvanja, jeli nekakvi inspektori, nešto ovo. Tako da je gotovo. Inače, imam potpuno jasnu sada sliku u stvari šta će da se ovaj desi. Evo, tačno ću vam reći scenario, pa vi sad sami vidite. Ako se to tako ne desi, onda me nisu poslušali. Vidi, to nije u
redu. Nije u redu ako čovjek nešto kaže kako sve treba, ali nešto. Tako genijalni. U drugu režiju je. Slušajte, kad ste tako genijalni, strašno me podsjećate na mene. Znam, ti si ja, ja sam ti. Tat vam asi, to je čuveni ono kad dođe. Jao, što je to dobar film. Majka Jovana Anđelska, Jiži Kavalerovića, poljski film. U ženski manastir uselio se đavo demon, što i nije nešto neobično, ali i ludilo, razumeš? I sad šalju sveštenika da on to sve reši, a Jovana majka Anđelska, glavna za egzorcizam, u njoj je glavni demon i ona je naravno i gumanija. I tu ide fantastično. I ovaj jadan sveštenik vidi da ne može, teće on sa ženskim manastirom da se izbori pohtivi. To, pokojni Freud bre je odbacio, rekao ja 30 godina proučavam žene, ne razumem niti zaista mogu da kažem šta one u stvari hoće. Ja sam samo to hteo da povežem nameru sa onim što sledi. Ne, to je u tom slučaju, kaže, te populacije nemoguće. I on ti dode kod rabina i sad i žali se kao Jevrej, možda on nešto zna više, znaju tu kabalu, ovo ono, taj pomozi čoveče, ti si sa demonima na ti, razumeš. Mislim, poznato je da Jevreji rade isključivo sa tim crnim entitetima. I kaže, pita rabina, dobro, kaže, ovako, onako, rabi nešto muti, vadi neke knjige i na kraju mu kaže, slušaj, pa ne znam, kaže, ja da znam, ja bi i sam radio. Ovaj mu kaže, pa ko si ti, znaš, u smislu šta si, ovaj mu kaže, to si ti, tat tva masi, to je, jer čovjek postoji samo u očima drugih, sam ne postoji, kao sobstveni subjekt, da nemaš ogledalo, ne bi znao ni kako izgledaš ovako, mislim da nema odraza u vodi ovo, a kamoli da imaš duševnu refleksiju, da znaš kakva ti je ličnost, karakter, on, to je sve potrebni drugi ljudi. El džavo, profesor, el džavo žensko? Hermafrodit, to je otkriveno. Znači, dupli pol. Ne, pa tu je šta, lako bi bilo. Spališ sve žene, nema veštica, gotovo, džavo, nema gde da se useli. Nije tako prosto. Ima ga svuda, znaš. Jedino u Srbiji nema više, džavova. Da se useli, sve je popunjeno. Nema potrebe više, đavo završio posao, razumeš. A svi rade u tom smislu i ne pitaju se zašto. Fantastično. Dakle, ali moram da se ponovo divim Rusima, koji iz Amerike vode srpski teren, iz Rusije vode srpski teren i pomoću Srba vode srpski teren. Pa ja ne znam, mislim, hajde reci ti meni, kako ti možeš uopšte da uradiš nešto drugo od onog što oni hoće? Pa nemoguće. Potpuno isključeno. Fantastično. Eto, to sam samo teo da kažem. A da, kako će da počne? Čekaj, to, pa ako ne počne tako, mora sve da se vrati unazad, pa onda iznova da bi tako počelo kako ćemo sada kažemo. A evo šta je tu. Prvo, jedan broj poslanika izlazi iz Skupštine. Da je prilično veliki i prilazi narodu. To je taj glavni početak. Naravno, među tim poslanicima će biti ovi nesretni mi. I to će se desiti na sednici koja će biti organizovana o litiju. To je ta osma sednica našeg vremena, prelomna sednica, gde sada jedan deo izlazi iz vlasti i prilazi narodu. E, tog trenutka vlast ova druga drži, gubi legitimitet i drži se, što kažu, za nešto. I počinje da beže iz Srbije. Biće mnogo koji će da pobegne. Pa be, neki već bi, pa vidi, jasno je. Gotovo je. Dobro, imate neke nagoveštaje da su vaše teze tačne ili antiteze? Pa vidi, ja ću to sam da režiram ako niko neće, ja ću da... Mislim, razumeš, ako neće glumci da igraju, presvučeš se pa igraš, nema, film mora, predstava mora da ide, show must go on.
Dobro, Tako to ide. Šou mora da ide. Kako vi vidite budućnost? Ja vidim samo sadašnjost. Ne, ti, izvinjavam se, sad stvarno ja ne mogu protiv mojih otkrića. A moje otkriće je da nema budućnosti, nema prošlosti, ma ništa. Samo sadašnje vreme. E, ako me pitaš za buduću sadašnjost, tu već mogu nešto da ti kažem. Pojmovno. Pa vidi, do decembra treba migovi da odu u Ukrajinu. Znači, ovde počinje vrlo brzo celo to vrenje. Razumeš, to vrenje će da se, pošto, znači o čem se radi, ti migovi u stvari to su krševi, oni moraju da se remontuju, to je sve, ovo je prodao u stvari neispravne avione, Macron. To je sada nova informacija u vezi s ovom. Ima tu nekih, pa nije. Da rezimiramo ovo ukratko. Srbija je prodala migove, u stvari ih je dala za džabe u delovima. S obzirom da je dala za ove Rafale duplo veću cenu nego što je na tržištu, je li tako? A jeste, ali migova ima, a Rafala nema. Mislim, naš Macron je veš trgovac. On je obećao Rafale, a migovi naši stoje na aerodromu. Francuska to uzima od Srbije za Ukrajinu. Znači, tako ide avioni, tako idu preko Pariza u Kijev. A mogu kako hoćeš da idu, mogu i peške, ali, mogu ali da se... Migovi mogu da lete. Ne svi. Jedna trećina može, može on. A on je uvalio 36 migova od kojih je kažu svega 9, da kažem, u voznom stanju. Mislim, to ti ne daš. Pa pazi, pošto i Macron je budala, nije samo naš Vučko. Sve su to budale, čoveče. To je, pokazao sam. Ljube se budale, kažu. Pa mislim, budale se ljube. Ljube se budale, da. Ali, ne, ne, naslov je Nestorovićev Majdan u Beogradu. To je naslov. Pa nema, gotovo. On dolazi bre sa zadatkom. Profesore, to je za bure votke, mogu taj da stavim opet Nestorovića u naslov. Ljudi se bune, šta ga toliko propagirate? Pa sad će da shvate zašto sam ga, pa zato što ja znam od početka šta je njegova uloga. Ja sam mu dao šansu da promeni sudbinu, to je mogao da uradi čoveče, jednom jedinom odluku. On je međutim ne, nego je išao potpuno pogrešnim putem, pa ti shvataš. Mislim, on je čovek koji će u sve to zezanje da napravi tešku karmu. On nije svestan u stvari šta mu sledi. Znači, koju karmu će on da pravi? Pa karmu koju ima, recimo, ne znam, Ratko Mladić, Karadžić, to imaju te teške karme. To će biti sledeći on. Sledeće. Znaš, Đinđić i to su lake karme. On je mislio će da nadigra, da je on pročitao knjige, ovi drugi nisu, pa će on da u stvari zavrne i mafiju, a već političare da to nije problem, znaš. A s druge strane da on ima veze u Evropi, zna nemački pa ga cene, znaš, nacisti pa će da ga pomognu i tako. Budalaština neke, ali to nije teška karma, znaš, on je otišao negde, posle čišćenja otišao je u stvari siroma u raj. U raj, jer on je čovek zablude. A ovaj nije bre, ovo je u stvari mračna, krajnje mračna ličnost koja se prikazivala kao neka ovaj laka misaona varijanta Srbina koji, eto, sve mu je jasno, ali eto, ako može da učini za svoj narod. E sad... Profesore, kao da je vaš učenik. Pa, na neki način da, samo što sam ja bio njegov učitelj u prošlom životu, ne u ovom sam korektor. Ja sam rekao, pa ja ne znam, pa ne, vidiš valjda, da li je neko video kako je izgledao posle ovoga gubitka u US Openu Novak Đoković. On potpuno bi izgubio. Ste vidio to? On nije znao gde se nalazi, nije znao šta govori, potamnelog lica. Pa ne možeš vidjeti, ti moraš u odnosu na lepezu izbora koje ti daje sudbina, ti moraš da pustiš da kosmološki zakon tebe rezonantno harmonizuje sa sledećim korakom tvog života. Ako to ne umeš, nego uneseš svoju volju koja zavisi od tvoje žudnje, tvoje želje, tvoje namere, tvoje pogrešne procene, ti ćeš izabrati put Nestorovića i put Novaka Đokovića. Eto, to je to. I profesor, nije Novak Đoković prvenstveno sportista i
najveći sportista možda u istoriji, bar naš, zar nije on to trebalo da bude i da ostane? Zašto? Istorija ne postoji, bre. O kakvoj istoriji govoriš kad nema prošlosti? Dobro, zašto je on morao po vama da priđe Tesli ili da priđe Vučiću ili ne znam čemu već da priđe? Zašto? Nije on morao ništa, mora samo da umre. Nije ostao vrhunski sportista svetskog glasa, što on i jeste. Zašto je ako, čekaj, a Kosovo je Srbija... Da bude kandidat za predsjednika Srbije? Zato što je Kosovo je Srbija, zato što se ljubi sa Porfirijem koji je čovjek izdao, cela srpska crkva i izdajnička crkva u odnosu na narod, onda nemoj da radiš s njima ništa, pa nećeš morati na drugoj strani da imaš disbalans koji moraš da popuniš. Eto zato. A oni su onda njega koristili, profesore, to u toj promo, pošto je sve je promocija, je tako, danas ne postoji suština. Sve je znači, okej, okay, znači on je dozvolio da oni njega koriste, a što nije dozvolio da ga mi iskoristimo, pa da bude sada zvezda, razumeš, da bude na strani svog naroda. Zato što ste vi mali u toj slici. A oni su moćni ljudi sa parama vlasti. Da. Kaže, ti shvataš da je to, šta? God sam došao, Velja je šarlatan. I Tesla je šarlatan, isto. Ko? Pa i Tesla je šarlatan, tebe Bežić onda prenosi energiju. I Tesla je bio mad scientist, kao ludak neki tamo, isto. Imate istu poziciju, jedino što on voleo da se obuči i da ide tako da... Da ima 18 salveta i šta ja znam. Vidi, Rode, jel ti si čuo za nešto što se zove digital 0-1? E pa, ti ili si 0 ili si 1. Nema između. Kako misli misliš mene, između? Odmah da vam kažem, misli za mene 1. Ne, u redu, hvala. Nego gledaj. Lično šta je, recimo, gledaj, šta je, na primjer, pogrešio Hegel? Hegel u svojoj dijalektici postavlja stav P i stav ne P u isti nivo vrednosti, u istu vrednost. Dakle, to je dijalektička logika. Imaš poziciju, imaš kontrapoziciju i imaš sintezu. Tezu, antitezu i sintezu. Međutim, ako je teza jednaka antitezi, sistem se parališe i dijalektička logika nigdje nije primenljiva. Bila je, mislim, pogotovo ne u računarima ili u bilo kom tehničkom izvodu. Bila je osnova Kardeljevog ustava SFRJ, po kojoj bilo koja pokrajina ili bilo koja republika su imale mogućnost glasa kojim blokira odluku federacije. Znači, glas dela jednak je po vrednosti glasu celine. I šta se desilo sa Jugoslavijom? Pa raspala se. Pa ne može, razumeš šta hoću da kažem? To je u stvari paralitička logika. Dijalektička logika je paralitička logika. Ali sad ako to gledaš u uzusima običnog života svakodnevno, ti ne možeš da nemaš odluku za ovo ili za ono. Ako Vučić kaže da će da kopa litijum, i ako je to krajnje negativno, ti moraš da se opredeliš jesi li za to ili protiv. I Novak se opredelio za litijum, čoveče, za kopanje litijuma, time što je stao uz njega. Nema tu, to je 0-1. Nema tu velike i gotovo ispao iz istorijske kombinacije. Pa vidjet će da posljedno, on sad ide levo, on jeste bogat, on ima vilu u Marbe, nema problema s njim. Razumeš u tom smislu. Ali on više nije duhovni vođa, ne srpskog naroda, nego ničega, ni sportista. Vidjet ću, to ne može šta, to je teško pogrešna odluka koja je napravila. Uopšte nije naivna i posljedice nisu naivne. A što se Nestorovića tiče, u njemu je demon. Najsmešni virus, najsmešni majdan u Beogradu. Sad ćeš da vidiš, tamo su umirali ljudi od tog najsmešnijeg virusa, a sad će od najsmešnijeg majdana ovde da bude žrtava. Na sve terazije, sad ćeš da vidiš šta će da bude. Mislite da... A baš mene briga to. Mene baš briga, ja sam iznad to. Dobro. ja letim. Iznad snajperista. Će biti snajperista na terazijama?
Ako neće, pa zato je šef bije Mosad. Šef bije su Izraelci, pa šta ti je, pa znaš ti da oni ulažu kapital ovde, pa kupili su američku ambasadu, kupili su u Kneza Miloša one zgrade dole i one velike zgrade, one gde je bio savezni SUP u doba SFRJ, što su gradili robijaši, pa sad tu su nabili nekakve hotele i neke, jedan hotel i jednu poslovnu zgradu. Pa njima je jako važno da se ovde promeni vlast. Jer su im Rusi obećali Srbiju, deo. Kinezi su glavni, ali ovi će imati tu svoj deo, jer Izrael idu da unište čovek. Pa ti, ja mislim da to toliko sve prosto u stvari, samo što ljudi ne vide to unapred, nego kad se desi, au, kaže, kako pogibe Kennedy, majko mila. To ljudi dve godine, ljudi upozoravaju, kaže, pa šta on radi, pa ne može tako da lupa. Profesore, najveći protivnik Irana u ratu. Da ima uran? Uran? Irana. Imaš Iran, imaš uran. Zašto si ti? Za Iran ili za uran? Ajde. Ja ne znam to. Znaš ko onaj vic o plavuši se kaže Iran ili Irak? Iran ili Irak? Ma jesi da. Rekao uran? A mislio sam da ima veze uran i Iran. Kako da nema to, pa normalno. Sve je povezano u kosmosu. Ko obuzdava Iran da uđe u rat? Jel vidimo, provokacije su svuda oko Irana. Nema šta da ulazi u rat, a taj rat će trebati jednu noć, samo se izmene bombe. Nema tu rata, ono, nekog velikog rata. Jer to je suština. Ono žrtvovanje onih dronova, stotina dronova, od strane Irana, takozvanog Urana, da je to u stvari testiranje te gozdene kupole izraelske. I da oni sada znaju kakav im je PVO i šta ja znam. Predsednik Irana što su ga ubili je bio izraelski agent. To mi jeste što. I on je to radio, da kažem, testirao izraelce. Ali ta faza je prošla. Sad ide nova faza. Znaš. Ne, mislim, kako bih rekao, cela stvar mora da bude postavljena do novembarskih izbora, kada će Trump da uđe u Belu kuću. I onda ide događaj svaki dan, jedan, dva, tri, četiri, znaš, a sad se postavlja scena. Još publika neka gleda, neka još tamo pije u bifeu, još nisu ušli u salu, nije još dignuta zavesa, samo se postavlja scenografija, oblače se glumci, ovo ono, još će, ima i nekih izmena u castingu, neki glumci će biti sklonjeni, neki novi će doći, i deadline, u stvari moment kada će sve da počne, je novembar, kad počinje. Na vaše... Ma nema onda sve. Pa da proslavim kod čovek, u slobodnoj Rusiji i slobodnoj Americi. Aj zapadni. Nema. Da ti kažem, nego ne. Imam jednu fantastičnu vez, zaista. Vidi, ovo što pravimo, ipak ćemo da pravimo institut u Srbiji, zato što se dogovorimo s Kinezima. To je cela priča. Znači, staviš kao vlasnik instituta, staviš Kineze, staviš Induse, staviš Ruse i Amerikance, četiri velike sile. I radiš. I to je toliko prosto. To je drug Tito znao odlično da radi. Vidim da je Srbija u stvari naslednik Jugoslavije. I što kaže Matija Bećković, najpokvareniji i najinteligentniji čovek u isti mah, ali pokvaren do srži. Međutim, pokvarenost je u stvari isto vrsta pameti. Nemojmo to podcenjivati. I sad šta on kaže? Kaže, u raspadu Jugoslavije, kad je došlo do ostavinske rasprave i to, kaže, neki uzeli automobile, neki uzeli države, neki ovo, nama ostao Tito. Po čemu, kaže, po čije odluci je nama ostavinsko, što je to jedan Tito? Šta će nama Tito Srbima? Međutim, eto ga tu ostao. E, to je to. Jel vi znate lično Matiju, jel ga poznajete lično? Poznajem ga lično, ali s njim je besmisleno pričati, jer on svakog zavitlava. A
neće nikom ništa da pomogne. On je izuzetno jedan pravi ono umetnik, egoista, manik. Ja jednom davno mene upoznao smatio Milovan Đilas. I onda, a ja tada nisam mogao da objavim nijednu pesmu nigde, a Matija, pošto je već radio za Rankovićevu udbu i pošto je već snimao, da kažem, svoje seksualne podvige, snimao u hotelu Palace, tu je sa ovom Stankom Veselinom, koja je bila sirota ministarka kulture, međutim, bila je nimfomaka i tako dalje. I onda, pre nego što su krenuli sa celom pričom o prisluškivanju, kao Ranković prisluškivao Tita, ono, to u stvari krenulo od Matije Bećkovića. On je tu zaradio, da kažem, svoj poen u službi, koji je evo do dan danas on to krčmi. I on je, u stvari bio veoma moćan čovek. I sad ja njega pitan da li bi on meni objavio, mislim ne on, nego da zovne nekoga, da mi objavi neku pesmu u književnim novinama. Čoveče, on je održao takav govor kog sam ja shvatio da ja tog čoveka više u životu neću da pozdravim. Mislim. Hoću da kažem, on je strah, ali abnormalan egoist. Abnormalan egoist. Onaj, umetnici su inače egoisti, oni samo sebe vide, znaš, okruženi su ogledalima, ne vide ništa drugo. Ja nisam umetnik, uopšte po prirodi stvari. Ja sam... Narcis. Ma, kakav narcis? Narcis je mila majka za njega. Pa to je. A kakva su mu deca? Decu mu isto poznajete. Oni su struci. Ova Olja je zmija, bre. Ona je Matina duša. Matija umjesto duše ima u stvari zmiju šarku. To je Olja. Fantastično. Mislim, to je direktno ovaj. To su takvi ljudi, razumeš? A da ne kažem da on tvrdi da je Srbin. On ne da je Crnogorac, on je ultra, ekstra, hiper, nad Crnogorac. To je on. Što je mu je rekao Milo Đukanović, to je stvarno tačno. Kaže, on kaže da je Srbin i da nije Crnogorac. Pa ja kad god pomislim na Crnu Goru, kaže, pomislim na njega. Na tu njegovu apsurdističku inteligenciju. Pa da, ma kakvog Njegoša? Profesore, kad sad dođe on na vas, svetski čovjek. Morat ćete i vi da pevate goli na terazi, oblepljeni perjem. Hoću, brate, samo da me zovnu. Mene svi zaboravili. Nema, dođi, Veljo, evo ti perje, evo ovo, ja hoću. Nema ja problem uopšte. Znaš zašto? Nisam materialista, pa ja ne mislim da je moje telo nešto važno. Ovi što misle da je važno, njih duplo u katran moraju, duplo. Jedno što misle, a drugi... Se zove ovo ljudi koji ne osjećaju bol. Ne znam kako se na latinskom kažete. Ljudi koji ne osjećaju bol. Bezbolni ljudi, ne znam. Kako se kaže? Ima na latinskom, ali sam zaboravio. Mora da ne znam latinski. Ja kad sam otišao iz Vatikana, ja sam odmah zaboravio i latinski. Kad sam prestao tamo da službujem. Gde ste iz Vatikana ste išli za Carigrad, jel? Pa morao sam, šta ću. Pa vidi, ja u ranim životima, ja sam u stvari povezivao najdublje korene ovih raznih religija. I zato sam sad u stanju da uspostavim potpuno novu religiju, opet kažem, naučne duhovnosti, tralala, i evo sad imamo i zemljište, imamo i ljude, imamo i plan, gotovo je. Znaš kako svaka ideja, kako se materializuje? Svaka ideja se prvo pojavi na kauzalnom nivou. To je kauzalni nivo, to je nivo uzroka i posljedice i to je nivo kosmološki zakon. Onda ide na mentalni nivo, na mentalnom nivou tu se uspostavljaju veze između određenih svetlosnih entiteta, mi bi rekli fizičari, odnosno fotona, koji onda na nivou astralnom daju sliku koja onda proizvodi struje koje su emocionalne i one deluju na etarskom planu i tek onda se to spušta na fizički plan. Sve ovo prethodno što sam opisao je završeno u vezi Teslinog instituta. On je izgrađen. I na kauzalnom, i na mentalnom, i na astralnom, i na etarskom planu. Ostalo je samo fizički plan i to je sada
kako bi rekao, jedna taktička operativa. Vi ste kao i Marks Hegelijanac. Marks? Ko je to? Vi ste kao Marks Hegelijanac. Marks Hegelijanac. Pa ne, čekaj. Markes i Borges. Borges. Markes i Borges. Dobar je Borges. Borges je zavideo Markesu jer je rekao da on vadi svu svoju literaturu iz književnosti, a ovaj Markes iz života. Pa kad ne, je bio nepismen. Kad je bio nepismen, je znao da čita. Nego mora iz života. Šta će? To je isto dobar naslov. Markes je bio nepismen. Pa čekaj, imali strašnije od života, pa to je sve grozno. Samo svi se žale na bolesti, neki ljudi stare, katastrofa, svi su nesrećni, jedni su nesrećno zaljubljeni, drugi su siromašni, treći. Ništa nema odvratnije od života. Čoveče, treba samo bitisati na višim sferama uma i u nivou univerzalne svesti. Kakav život, bre, po to. To samo budala može da priča umetno život. I ostalom, ko su bili veliki pesnici? Sve slijepci, bre. Slepci, čisti. Homer, slep. Filip Višnjić, slep. Ovaj isti Borges, slep. I tako da, ajde da ne idemo. A daj mi velikog slepog slikara. Nema, rode, nema. Znači da je to iznad književnost. Ne može da je slep slikar. A možda budeš i glup muzičar. Eto ti ga Beethoven, ako hoći, da ne idemo dalje. Ima neki koji čuju, ali su vatajte za muziku. Vatajte se. A recimo imaš i glup filozof, toga ima jako mnogo, recimo Martin Heidegger, to je filozof idiot, to je retko glup čovjek. To je neverovatno, da ne nabravam ove druge. Onda imaš ove što se lažno predstavljaju, recimo Marx. On se lažno predstavljao kao filozof i ekonomista, a on je u stvari bio satanista i terorista. Tako, to je bilo glavno njegovo. Kako siromašni da unište bogate, ne da postanu bogati, kako će da postanu? Šta da rade? Pa imali strašnije od toga da ti nateraš sve ljude da rade. E, izvini, da je Bog teo da rad postavi kao osnovnu vrednost, pa radile bi život. Šta rade psi, mačke, ono vuko, ništa, samo šetaju, nešto pojedu i posle toga su slobodni. Kakav rad, čovjek. Ima jedan komentar. Po Boži Kneževiću, našem profesoru istorije iz Kragujevca, jedan od filozofa istorije, rad je uzrok svake ljudske nesreće. To je izvor nesreće. Prema tome, jedva čekam, dole transhumanisti, kreteni, jedva čekam da roboti preuzmu sve ovo što ja radim, uključujući evo i ovaj razgovor, što bi ja bi mogao da ležim, da spavam, dođe, ali ništa, sve isto gledaš i priča umesto mene. I ja razumeš? Profesore, ja nisam siguran da ovo već nije to. Pa dobro, sad sam otkrio tu tajnu. Je. Pa šta, izrekao sam se. Da nisam ja. Ne vidim vam krevet tu iza, da li ležite tamo. Dok ovaj hologram priča. Da. Ali eto, ima komentar tu da kaže da je apsurd to da vi ne radite ništa i da vas je sestra opominjala kako ste beskorisni, jer ne radite ništa, dok samo sedite. A ona je eto sedela tamo, koliko je sedela pa zaradila te milione? Da sedela za stolom, pa zavisi gde sediš, kako si aranžirao sedenje. Pa ne, mene ona jednog dana, ona išla ne znam gde, znaš, biciklom po kiši, ona dođe i pogleda, ja sedim, jao kaže, i žali se ovoj drugarici s koje je došla prijateljici, kaže, vidi, on tako sedi po ceo dan i čita, kaže, tog Aristotela, ja sam stvarno čitao metafiziku i shvatio sam koliko grešim, nikad više Aristotela nisam uzao u ruke, nego sam čitao bezanske izveštaje i tako, te prave Ja, Aristotel i taj je bio opasan. Ti pazi, on sedi, ladi noge u moru, tamo jede sir i pije vino i masline,
a poslao je nesretnika ovog dečka od 20 godina, poslao da ide peške do Indije, Aleksandar Makedonski. Taj se nije zaustavio do ga slon, nije udario u glavu, evo, stravično. Na užasu. Platon je bio naivniji, on je ono nešto pokušao, Aristotelu je sve bilo jasno. Otac mu bio političar i to ga je smestio na Filipov dvor. Deda bio seljak, ostavi mu imanje u Stagiri, on to odmah prodao, ne daj Bože da nešto radi. Znaš. I tako, mislim, ne može se reći, bio je praktičan čovjek, da ne kažem pametan. Dobro, profesore. I onda je sve prepisivo od drugih. Kaže, četiri njegova čuvena uzroka. Materijalni uzrok, finalni uzrok, eficijentni, to je delatni uzrok i četvrti uzrok. Ajde. Ne znam četvrti uzrok, Aristotel. Jao, znao sam, vi iz konjičke policije. Sve ćemo da vas otpustimo. Neće jedan da ostane kad Nestorović dođe na vlast. Vide se. Dobro, pravo. Ajde da završimo ovo kako se zove, da mi prokomunicujemo. Formalni uzrok. Eficijentni, formalni, materijalni i... To ste prvo rekli. Šta je... Nisam rekao, formalni, ne. Formalni. Ja sad mogu u dve rečenice... Znači, materijalni uzrok mora da bude kad gradiš kući, imaš materijalni uzrok. Za izgradnju kuće moraš ciglu bre da napraviš. Kako ćeš da gradiš kuću? Fantastično. Eto ti, dobri moj, ajdemo mi sad da vidimo kako ćemo da osvojimo vlast u Srbiji. Mene bi to zanimalo pred kraj života da vidim kako to izgleda. Kažu da je to bolje i od Adenog Hroma i od ovoga, kako se zove, ovo što smrču belo, Vulin i Željko Mitrović, kokain, da kaže da je to fenomena. Pa daj da probamo vlast, nek ide živo. Znaš, ti kažeš nekome idi, onaj počne da trči, čekaj, stani, onda ispadneš još i dobar. Fantastično. Mnogo je lepo to. Kad nešto. E, moj. Nego slušaj, čekaj da ti samo, da ne zaboravim, juče mi čovek kaže, si ti video, kaže, tu ogromnu, taj dvorac koji gradi Željko Mitrović na Dedinju. Kaže, si ti to vidio? Poreko, vidio sam sliku. Kaže, to je veće od skupštine, od ove velike srpske skupštine, bivše skupštine. To je veće od toga. A potpuno ima istu strukturu. Šta je to? To je sedište ruske mafije koja treba da zauzme Beograd. Željko ne gradi to za sebe. Kako i za sebe? To niko i ne zna. Često ljudi rade za nekog drugoga da uopšte toga nisu svesni. I to rade. On ne zna je to još. Mislim da mu nisu rekli, ne. Kakva je njegova sudbina, profesore? On je uspeo da taj salto mortale već par puta napravi. Pa ništa, bekstvo, znaš, pobeći će. Pobeći će na neko more. Nije vrlo je osetljiv na bilo kakvo upozorenje. Nije blesavo uopšte. Znaš, njemu najmanje upozorenje. A ovo... Jer, pazi, M je morao milijardu da se otplati od Engleza, morao je, Pink je imao para, da da milijard. Sad je ruski agent, a pravi se da je američki i gradi za rusku mafiju koja će da zauzme, jeli, Beograd. To treba Nestorović da obavi i Kasamov. Nestorović koji dolazi iz Rusije sa Kasamovim koji dolazi iz Amerike. A isto je Rus, to je genijalno. To ljudi ne shvate uopšte kako ide ovde politika i koliko je Srbija u stvari rasrbljena. Mi nemamo nikoga, apsolutno nikoga ko bilo koji najmanji interes srpskog nekakvog naroda. Govorimo o seljacima da sačuvaju vodu, zemlju, o ljudima da dobiju veće plate, o intelektualcima da budu koliko toliko uvaženi u svom društvu, o institucijama da recimo... pravedno rade kao što bi to trebalo sud, koliko toliko da imaš kome da se žališ, o tužiocima koji se kriju. Znači, ni jedna od tih institucija, ni u najmanjem minimalnom iznosu ne radi više za srpski narod. To je potpuno savršeno kako je to postignuto. Ja moram da kažem da je moje čestitke apsolutno kompletno
da kažem, ruskoj državi koja je to sprovela. Ne ruskoj ezoteriji, jer ruska ezoterija bi htela na određene impulse da odgovori. Recimo, kad na primjer, ja sad pravim u stvari taj institut i šta ja znam. I sad, ja kome god sam se obratio, a obratio sam se i Amerikance, pazi, ne bilo kojim, nego pravim, Kinezima, Rusima i Indusima, svi su pozitivno odgovorili s oduševljenjem da. Znači, donosimo svoje izume, donosimo svoje znanje, donosimo svoju dušu tu gde treba da se ustanovi centar nove civilizacije sa drugim krakom u Kalkuti, u Vivekananda Tesla centru i takođe u Asamu gde je ova, dobro, to je, da kažem, jedna ista polga gde je ova fondacija. Razumeš ti šta se radi? Pa ja sam se borim ne samo protiv nove vlasti glupne, protiv celog naroda. Pa protiv celog, radim potpuno što supra, se ovo ne sezam i znaš, zato si se uzbiljio, što vidiš da u stvari tako. Svi rade pogrešno, mi ćemo da uradimo nešto što treba da se uradi, pa sa šta jamo, ja ove ne mogu ljude da spasim. Ja stvarno ne mogu. Sve sam činio, pa ja govorim dnevno, juče sam 3 podcasta imao, juče sam snimio od skoro 4 sata, ja ne mogu više, mislim, odrak zube govoreći, niko ništa ne sluša, potpuno neverovatno. Ja, recimo, da li slušaju ovo iz te vojne bezbednosti, jesu to tako profiltrirani ljudi da tu nema niko iole razuma, da su to sve bogati potpuno moroni, bre, to nisu, znaš, moroni to su oni gde ne pomaže ništa, tu samo može giljotina i tad nisi više morao. Inače lekovi ne rade. To je potpuno fantastično. Pa malo, jedini čovek sa, apsolutno sa, to je Bogoljub Karić, koga nisu slomili. Tog čoveka nisu slomili, nisu ga sludeli, jesu ga zaustavili, to je tačno naravno, ali su ga zaustavili ono na granici živ ili mrtav, pa gde ćeš sad, nema to, znači to je ona granica koja je dozvoljiva. I hoću da kažem, on čovek jedini, njemu je sve jasno i ne može ništa, ne može ni da dokaže ovim ljudima oko sebe o čemu se radi. To je fantastično. To je to divno. A recimo, znaš šta se sad spaja? Sad se spaja kosovski problem, spaja se litijum, sad se sve će da se spoji, jer Rusi su stvarno... Samo da ti kažem, šta su Rusi uradili sa Vučićem? Nije litijum u stvari pokrio Kosovo. Eno sad u Severu imaju direktan prenos ovi šiptarska televizija. Neće da pokrije ništa, tu će svi da dođu, doće ti iz Kosova na Terazije, pa neće, tu ispred predsedniča. Ne, oni će svi zajedno. Tu se radi o spoju negativnih energija koje su protiv vlasti. Ne radi se tu o racionalnim razlozima, kao litijum, pa sad nauka kaže nemojte kopati, a Kosovo to izdaja. To je sve racionalno. A ovo je iracionalna energija kojom ruski beli šamani rukovode. O tom ti priča. To ljudi ovde ne razumeju kako te stvari istinski idu. To je jedna duboka instrukcija koja ide preko fizičkih zakona. To nema veze šta ko priča, ono priča šta hoćeš. Druga je sa stvar, jer naravno, kad bi bilo svesti, onda ti možeš te neke stvari da promeniš. Ko nema svesti, onda vladaju prirodni zakoni. I to je ovde naš slučaj. Nego hoću da ti kažem kako su genijalno Rusi sproveli u stvari poslednji korak Vučićeve izdaje prema njima. Tako što su tajno rekli ništa mi, ne, vi ste nezavisna zemlja, poslali mu poruku. Vi lepo prodajte te migove Ukrajini, neka naši migovi bombarduju nas, Ruse, ništa mi nemamo protiv. Čoveče, on je dobio dozvolu od Rusa tajnu da proda migove koja je lažna. Lažnu, tajnu dozvolu da proda. Eto, to Rusi rade još od Potemkina. Slušaj, pazi, prati, misli, ne smetaj, mali čas istorije, gledat ću što brže da budem, jer ide se niz Volgu, idu brodovi niz Volgu. Tu je carica Katarina, tu su poslanici ruski, tu je poslanik engleski, tu je poslanik švedski, tu je poslanik francuski, ovo ono, cela Evropa, idu oni niz Volgu, tu je i Potemkin.
Potjomki. I sad, šta oni vide niz Volgu? 300 km, 350 km ide Volga, oni 300 km idu, zabavljaju se. Na brodu zezaju se. I sad šta? Svuda duž Volge, gde inače nema ništa. Džungla totalna, nema živa duša tu. U to vreme nije bila. Tu su sela gde se peku ovnovi, gde se igra u najlepšim nošnjama. Sve divno. I sad ovi poslanici gledaju, znaš, gleda i Katarina, gledaju svi. I sad moje pitanje, i sad poslanici kažu, čekaj, čekaj, je li moguće da je Rusija tako razvijena, tako ti, da je to ono, znači, ako toliko ljudi ima uz Volgu ovamo i to u dobrom stanju, znači oni mogu da dignu vojsku ovamo. I sa šta? Poslanici, naravno, imaju svoje doušnike. I doušnici javljaju poslanicima šta? Da je to sve čista laž. Da se ovi pomeri, kad se pomeri brod, ovi takođe u toku noći postave kulise niže. Razumeš, niže niz Volgu. I to su samo malo promene, znaš, ugao kuće, drugo selo. E, to je to. I šta poslanici zaključe na tom brodu? Pa da Rusija laže, e da je Rusija slaba, a da se pravi jaka. I to jave svojim dvorovima. Pruskom dvoru, francuskom dvoru, tra-la-la, to ako i nesretni Napoleon naseo i td. Oni jave to da je Rusija slaba. E, a to je u stvari ideja genijalna o Potemkinovih sela. Znači, ja pravim jednu laž da bi oni tu laž otkrili i da bi javili u stvari istinu koja je prava laž, jer Rusija je jaka, ali nije jaka tako što će da postavlja, razumeš, logorske vatre i peče pečenje i igra kola i balalajku peva u niz Volgu, nego u stvari ima ono svoju armiju. I to su Potemkinova sela, to je da ti slažeš Evropu pomoću istine. Eto, to je nešto. Znači, oni otkriju u stvari istinu, a zapravo su slagani. To je Potemkinova fantastična ideja koja je apsolutno jedna od konstanti ruske politike. I sad postavljam ja pitanje, ko je dozvolio da se uđe u Kursk? Ko je to dozvolio i zašto? Pa svi kažu, pa Rusija gubi rat, pa nema ništa od njih. Fantastično. A Zelenski njihov agent. Pa to je genijal. Pa ti ne može, to je, a kaže, ginu ljudi. Pa to nema veze. Nikakve žrtve nisu dovoljno velike da bi ja to zažalio ukoliko je cilj ostvaren. Ako je cilj ostvaren, ako je poginulo i 30 miliona Rusa, ali smo ušli u Berlin rode, ušli smo, mi smo osvojili Nemačku jednom za uvek. Nemačka je i sada Ruska, 100%. Tu je ceo štos. Tako da, u stvari, Potemkinova politika, da kažem, koji napravi laž da bi ovi u stvari bili slagani, koji su prijavili ono što misle da je istina, a to je on ih hteo, e, to je fantastično. Da ne pominjem sad ove šahiste Karpova i ne znam ko. Karpova i Italija. Znaš ti, to sam pričao, kako je Talj, to je, kako je Talj pobeđivo Fišera. Besmislenim potezima. Joj, nema, znaš, ne može nigde da umetne potez. Napravi dva puta, krene pešakom, pa treći put, četvrti, izgubi pešak. Ovaj dečko u Portarožu ga je on, to je bio još dečko, ovaj Fišer, ode lupa glavom tamo u obalu i plače. Dete plače, ne razume šta se dešava. Fantastično. Eto, to su Amerikanci, Bobby Fischer. A on je Jevrejn još bio. Ma strašno. A i Orlić je Jevrejn. Tu je problem. Pa ko će da nas... Znači, sve je spremno. Dolazi čovek iz Moskve koji će da pravi Majdan. Cela demonstracija, mesec dana ide priprema protiv Majdana. Nećemo rudnik, nećemo. Ljudi ovde nisu svesni uopšte šta radi. Kako se to radi. To je, dragi moj, jedna šamanistička operacija belih sibirskih šamana, koji u stvari operativno rukovode celim KGB-om. A sad ti reci, do čeg si ti došao? Ja sam došao od teksta da se propagira kanabilizam, kako se kaže, protiv
promena. Jer postoji ta neka filozofija o konzumiranju ljudskog mesa kod vas, profesor. Šta vi imate, kažete o tom? I pa kako, vidi, ja sam, ali, kako, sad ću da ti ispričam. Kako je moguće da ta, da je to borba protiv ovih klimatskih promena? Znaš ko je Tibor Sekir? To je bio jedan naš vojvođanin Mađar koji je sad je Vojvodina Mađarska, a onda je bio on naš Mađar iz Vojvodine. On je u doba SFRJ, on je putovao po celom svetu i jednom je držao predavanje u Domu omladine 70 i neke godine, 970. I sad digne jedan, dva prsta i pita ga, molim vas, kaže, recite mi, jeste vi ikada bili u plemenima koja su ljudožderska? Jeste li kad bili među ljudožderima i da li ste probali ljudsko meso? I obrne oči, znaš, na beonjače, nesretni Tibor Sekelj i kaže, znate šta, jesam, kaže, bio sam među ljudožderima, da ja nisam jeo ljudsko meso, oni bi pojeli mene, ali, kaže, ne mogu da kažem da nisam bio i radoznao. I znate šta je, kaže, najbolje? Jer ljudsko meso nije slano, oni nisu, kaže, nema soli. I jedino to, ali, kaže, najlepši deo, probao sam, kaže, iz razno, znaš, imaš ljudsku glavu u škembetu, pa onda imaš posebno, ne znam, bubrežnjake. Zavisi kakav si, da kažem, gurman. Ima ljudožder gurman, ima ljudožder koji je na dijeti, pa jede samo malo, znaš, glađe kosti od nogu koje nisu masne i tako. I ima, kaže, ovaj deo, vidiš, ovo ovde, ovo, sa ruke. Eto, to je rekao, kaže, to je stvarno, ne možda razlikuješ, kaže, od piletine u aspiku. Piletina u aspiku. Od belog mesa pilećeg. Eto, to sam čuo svojim ušima. Njegov odgovor, svi su zanemeli, niko, ništa nije rekao, znaš. On je to čovjek ispričao, pa kaže, kad me pitate, da vam kažem, ako budete jeli ljudsko meso, šta da radite? Pustite ovo drugo, jer ovo druge delove ti moraš da znaš da pripremaš, nije to tako prosto. A sad, kako su ovi u ovom članku, kako su povezali ishranu ljudskim mesom i klimatske promene, ja mislim samo da naprave naslov, ako mene pita. Mislim, to je popuno budalaština jedna. Ali ajde, dobro. Možemo mi da... To je to što ja znam o ljudoždeštvu, ali... Postoje energetski vampiri, ne mora niko da ti jede meso, dovoljno je da ti se kandžama zabije u auru i da ti sisa energiju. To je to isto, jer E jednako MC na kvadrat, znači energija je jednako masa. Sve je to isto, dragi moj. Ljudoždeštvo je mnogo širi pojam nego to da ti sad daš nekog čoveka. Možemo da povežemo ljudoždeštvo sa litijom. Pa nadam se da će to i biti povezano. Kako ćemo da ishranjujemo rudare? Kako će... Ako uništimo poljoprivredu, ne znam šta da radimo. Nego ide prva smena, druga smena jede prvu smenu. Onda dolaze sledeće. Možda u Surčinu oštampaju neke ljude za večeru. A znaš ko je isto, ko je opsednut ljudoždeštvo? Ovaj Dragan Jovanović, potpuno izvan se, on je tvrdio da je engleska kraljica pojela 80.000 dece. A zna se da nije više od 34.000 pojela, ali dobro. To je... Ja ga pitan, dobro, Dragane, je li bilo i neke debele dece? Znaš, mislije, ne može onako ženak. Ugojila bi se. I a sad je izmislio da ovi Kinezi, u stvari, koji niko ne zna kako se Kinezi sahranjuju, umiru, nije kao navodno se spaljuju, pa se šalju avionima u Kinu, to se priča. Neki pominju restorane, a mislim da je to preterano. nego kaže, oni u stvari, kad neko umre, oni to prerade i na taj način, kaže, hrane ove u borskom rudniku, zamisli, i sad ti vidiš, aj dobro da je to jednom pomenuo ljudoždeštvo, aj i razumem to, znaš, jer navodna engleska kraljica je bila reptil sa Oriona, pa šta će reptili da jedu, ali nego, mislim, meso tu, pa naš, mislim,
Nestali su radnici u Buckinghamskoj palati, recimo zaposli se čuvar i nema čuvara. Šta je bilo, kaže? Ne bi ne. I udarila glad. Glad udarila. Kaže, Slađana Velkov mi je poslala poruku. Da kaže. To nije bez veze, da je bila velika afera u Italiji, da je bili u štampi, da su nestajali Kinezi, da se sumnja da su ih pojeli. Pa da, pa znaš ko je jeo Kineze, ovaj Anthony Hopkins. U nekoliko filmova imaš Hannibal, čuveni, on se, mislim, ono, čovjek, jao Bože, gospode. A znaš šta, odakle to ide? Dva su slučaja stvarno ljudožderstva. Jedan je ovaj splav meduza. To je čuveni, to je David, slikar francuski iz kraja 19. veka, koji je ovaj splav meduza, to je bilo brod potonuo, ali oni naprave nešto, su uspeli naprave neki splav i tu nisu ovaj imali šta ni da piju ni da jedu i tu su neke tu sa splava poručkili, a posle drugi su se spasli. To je čuveni ovaj čuvena slika, klasicistička, on je bio klasicistički slikar, je li? Ovaj David. E sad, to je jedno. Ali i Žeriko, svašta su slikali oni tada, ti Francuzi, uvek su oni bili problematični. A drugi onaj avion u Andima što se srušio, sećaš toga? Isto je bilo viška posade, pa znaš, neki su se spasili. Bilo je slučajeva, zaista. Ja sam pobegao, profesore, kako da se... Znaš ti si šaman preobučen u ja Srbiji. Jesi video da je norveška princeza da se udala za, kaže, on je šesta generacija samoproklamovanih šamana iz Kalifornije, za crnca. Nisi video, to je skandal užasa, bi nije niko hteo da dođe na venčanje od kraljevske porodice. To je bilo pre neki dan. E sad, da će i oni da se odaju ljudožderstvu, ja ne znam, to ne mogu da ti kažem. Znači, norveška princeza kaže, prelomili smo, kaže, ove promene klimatske, ovo se više ne da izdržati, nego dajmo mi da se zaštitimo. Inače, znaš šta je, pazi, ogromne instalacije ovaj, harpa su napravljene u Norvešku. Norveškoj, to su velike instalacije, odakle može da se kontroliše cela Evropa. Za nas u Mađarskoj, to su dva polja otprilike, dva fudbalska igrališta gde su antene harpe. Ali za celu Evropu i ovaj nesretnik što su ga sredili, ovaj što su mu potopili jahtu, to je harp nanišanio tačno na njih, brod pored njih ništa, a on njih su ovaj potopili. To je oružje u stvari. Oružje protiv Evrope, koje već ovaj, tu i tamo probano je. Napravio jedna pijavica u Francuskoj, to kad su završili hard, morali su nešto da probaju. A ovo kod nas, to je bilo 2014. ovo potapanje Obrenovca i to nije, ovaj, to je ovaj domaći, mađarski hard. To je odatle bilo. Starović. E, a ja to ćeš da vidiš, to ćeš da vidiš, vraćat ćeš rakiju, pazi što ti kaže. Ne, nego šta je interesantna ta promocija. Ja kažem, pitaju me šta radim za kamen u bubregu, ja kažem pijem neku tinkturu, dobio sam iz Obrenovca tinkturu za topljenje kamena. A svi kažu, jel Nestorovićeva? Pa da, on. A to je od nekog travara tamo koji nema veze za Open City, ludilo. A ne, pa zato su ga Rusi odabrali, tačno su odabrali pravog čoveka, pošto je on beslovesan tip kao i narod srpski, tačno da uvede to u katastrofu sve. Misli, fantastično. Sve se to zna. A operativni direktor Majdana će biti Pavić. Pavić. to je stvarno ludilo. To što kaže, s Hičkoka pod ruku da se u vatu. Ba da, pa ne.
Čekaj, sprema se neverovatna predstava. Tačno vidim sve lagano, znaš, ide sinergijski u tačku i tu će da eksplodira. A tu negde Kažem, do novembra. kad se drma lutkica na ogledalu u kolima, to znaj da je kod Hičkoka da će nešto da se desi strašno. A kad je ubacivo u lampicu u mleko, znaš ono, kad Gregory Peck ide, to je 39 stepenica, ide Gregory Peck i sad ti sumnjaš da on truje ženu i nosi čašu mleka. I sad Hitchcock razmišljao kako, znaš, da privuče pažnju na mleko, a da se ne oda, da ne kaže jeste, onda posle ne može da kaže nije. I on samo malo ubaci lampicu u mleko i sad ti o celoj, sceni tebi samo to mleko, a jedva da je malo, znaš, svetlo. Tako se to radi. Eto, to ćemo sad tako i na Terazijama. Sad se priprema to. Dobro, profesore, hvala. Jeli, hoćete vi da delite vlast, konjička policija, sa ovim našim tu lipicanerima, sa našim ergelama. To su vladike. Znaš da neke vladike imaju ergele? Stravično. Ovde je Trudeau u velikom problemu. Politika. Zašto? Pa zato što gubi, bio je ovde St. Paul u Torontu, to je bila tvrđava liberala 3,5 decenije, niko nije mogao da pobedi neku Carolyn Bennett koja je sada postala ambasador Kanade u Kopenhagenu. Opa. Ostalo upražnjeno mesto i sad su mislili liberali da je to kao nagradu su dali da kandidat bude šef kabineta, znači chief of staff. Da. To je treći čovek, znači ta žena je treća po moći u partiji. I da. I pobede konzervativci. Konzervativac pobedi tu. Oni toliko nisu očekivali to da nisu uopšte organizovali slavlje posle toga. Nisu ono... Nisu, pa da. Nisu ovaj, ni, ja. ni grickalice obezbedili. Tako da je ovaj, to siguran znak da je politički ono javno mnjenje protiv Trudeau. Neki kažu čak i 15%, što je mnogo velika razlika. Ovaj. Pa da. Pa, tako znaš politički. Kako? Međutim, ko sad i ovde demokratija nema ni D od demokratije, što bi se rekao ako gledaš ko vlada i kako korporacije rade. Pa dobro, kad dođu izbori, poslaće vam hakere ove naše iz Srbije koji su bez posla, da reše izbore tu. Iz Samo vidi koga će. Iz Bitole. Iz Bitole. Jao, dobri moj. E, ali možete u nekoliko rečenica, ima pitanje, neka žena vas strašno voli, ovaj, pa je pitala da prokomentarišete stanje u Makedoniji, takozvanoj Severnoj Makedoniji. A ništa, tu je, pazi, Ohrid je u stvari Jerusalim, to svi znaju. Dakle, odatle treba da krene u stvari centar reorganizacije hrišćanskog sveta preko Istanbula, koji će umeđu vremenu da postane BRICS, kao i cela Turska. Tako da je, tu je jedan od glavnih u stvari univerziteta, ali samo na astralnom planu, nema ovaj, na fizičkom planu još uvek ništa. Jer Makedonija je određena kao u ostalom i Srbija i zajedno sa Srbijom, dakle to je jedan isti narod, da jednostavno inkrustrira, dakle da prožme celokupnu svetsku civilizaciju. Čime? Pa time što je Aleksandar Makedonski, kao što znamo, on je u stvari kulturom pobedio svet. Tesla je to uradio tehnologijom, kultura plus tehnologija, to je novi oblik religioznosti, nova religija čovečanstva. Tako da Makedonija i Srbija u ovom smislu imaju isti zadatak i pošto imaju isti zadatak, ne mogu da imaju države, jer države su nešto što strašno opterećuje. Tako da je u Makedoniji to urađeno, što kažu, na fini način, eufemistički, kaže ruža vetrovima. Severna Makedonija, Južna Makedonija, Zapadna, Istočna. U stvari treba da se makedonska elita izdigne iznad opterećenja stvaranjem makedonske državnosti i bilo kakvih granica. To je treba da uradi Makedonija, evo isto što radimo i mi ovde u Srbiji. I na taj način ćemo uspostaviti
saradnju koja će preobraziti celokupno čovečanstvo. Makedonija ima fantastičnu ulogu koja je mondijalna, koja je svetska, nema veze to sa Balkanom, ostalo na Balkanu je nastala zapadna civilizacija, a sada zapadna civilizacija mora da su jedini s istočom, a to su samo naši narodi u stanju da urade, koji spajaju istočnu religioznost i zapadnu racionalnost, jer tačno po sredini, znači po liniji Beograd-Skopje, ede u stvari susret dva sveta, zapadnog i istočnog. I tu gde se graniče civilizacije, tu je bila stvarana država privremeni, politički privid država Jugoslavija, koja je sada nepotrebna, ali nije nepotrebna samo Jugoslavija, nego i sve države uopšte, pa prema tome i makedonska i srpska, i ja vam čestitam na tome što ste postavili to pitanje, jer mi u stvari gradimo jedan novi svetski poredak harmonije. Eto, to je naš zadatak zajednički. Dobro, znači, u Ohridu će biti ispostava instituta. Naravno. Tu će biti univerzitet, ono što uvek i bilo u Ohridu. A šta je Kliment Ohrid? Samo, profesore, samo Makedonci da posole jezero i da idemo tamo na more. Hvala, spasiba za... Posolit ćemo litijumskim solima. E, do... spasibo za službu. Služba, družba. Boga mi, služimo narodu, vi i ja, dragi prijatelju, služimo narodu. Da, smrt fašizmu, dobro. Razumemo.